Pretpostavljam da znate, ja sam Snežana Radojičić, iz Beograda sam, po zanimanju sam profesor književnosti, jugoslovenske i svetske književnosti. Od 2011. godine krenula sam u veliku životnu avanturu sa namerom da obrnem jedan krug oko sveta biciklom. Prvobitna ideja je bila da to traje neke 3-4 godine i da znači, krenem sada sa nekom ekipom, sa društvom. I da se onda vratim i nisam znala šta ću dalje, pretpostavljala sam da bih pisala knjige, pošto sam od uvek želala da pišem knjige, dve si mi napisala pre početka te životne avanture. Međutim, nekako se to vrlo brzo, nakon početka mog putovanja, pretvorilo u način života. Znači, vrlo brzo se izgubila ta neka zamisao da će to imati rok trajanja, da je imao neki određeni cilj, da treba napraviti neku određenu kilometražu. Naime, računa se u tom nekom svetu cikloputnika da ste napravili krug oko sveta ako se pređe 40.000 km, pošto je obilni ekvator 40.000 km. Međutim, ja sam to napravila posle možda 2,5-3 godine, ovo je već više od 5 godina sam ja na putu, a i ne nazire kraj. Do sada sam prošla nekih 40 zemalja, mislim, 37, 38, 40, nisam sigurno trebalo bi da izbrojim, pošto se tu računaju i ove gradovi države, tipa Singapur, Hong Kong, Macau. Bila sam samo na dva kontinenta, u Evropi i Aziji. Azija je najveći kontinent, tako da nikad kraja. Opet i tu je bila ideja da možda putujem 2-3 godine. Međutim, nekako sam zaglavila u toj Aziji i evo sad je bila ideja, o tome ću malo kasnije više pričati, bila je ideja da ovaj Japan bude poslednja zemlja u Aziji i kupila sam kartu za Ameriku. I trebalo bi da letim 9. decembra, međutim, među vremenu se desilo da mi se Japan toliko dopao i da jednostavno osjećam da nisam se zasitila ove zemlje i otkrivanja ljudi u njoj, tako da radim na tome da produžim svoj boravak, odnosno otkažem odlazak na treći kontinent. Što se tiče neke rute, sad ne znam, nemam mapu ovdje, ja obično prikažem mapu, ali evo sad sam zaboravila da je spremim. Ja sam krenula iz Bratislave, iz Slovačke, i prvo sam pratila Masa Karpata, znači Slovačka, Poljska, Ukrajina, Rumunija, odatle istočna Srbija, pa po Srbiju Bosna, pa po Hrvatska, Crna Gora, Albanija, odatle u Tursku, iz Turske, odnosno Grčku, iz Grčke u Tursku. E sad, o Turskoj ću malo više pričati, pošto je to u mnogim segmentima bila jako važna zemlja na mom putovanju i prelomna za moje putovanje. Iz Turske sam ušla u Gruziju, pa iz Gruzije preko Kavkaza prešla u Rusiju, iz Rusije u Kazahstan, iz Kazahstan u Kirgistan, pa ponovno natrag u Kazahstan, pa u Kinu. Nakon Kine, prva 3 meseca u Kini, pošto ću se Kini vraćati u nekoliko navrata, ušla sam u Laos i odatle počinje moje putovanje po južnoazijskim zemljama. Znači Laos, Vijetnam, opet Laos, pa Kambodža, pa Tajland, iz Tajlanda sam prvo letela, pošto tada nije moglo da se popeli i pređe preko Burme, odnosno Majmara. Tako da sam otišla u Nepal, tamo sam prepustala duže da bih pisala knjigu, prvu knjigu sa tokom putovanja, znači sa tematikom putovanja. I provala sam nekih 6 meseci u Nepalu. Odatle sam opet morala da letim, pošto mi je istekao pasoš. Znači, nije istekao, nego se napunio vizama i nisam imala više prazna stranica, a jedina naša ambasada tada, a i sada, još uvijek gde može da se ulazi obnovi pasoš, jeste u Pekingu i u Moskvi, tako da sam ja otišla u Peking. Odatle sam vozila kroz Gobi pustinju, do Sibira,
na prvo klubu Bajkalskog jezera i tu sam pauzirala, ostala bicikla, vratila se u Srbiju na 3 meseca, promovisala tu prvu knjigu i onda se vratila da nastavim putovanje. Dalje ruta je išla preko Tajlanda, Majmara, opet Tajlanda, pa Malezija, Singapur, zatim Indonezija, Indonezija sam provala nekih 9 meseci. Otišla sam skroz južno što se kaže, predvorja Australije, u istočnog Timora, pa sam se vraćala na sever, prešla na ostrvo Borneo, znači indonežanski deo, pa malezijski, i odatle u Vijetnam, gde sam stala i pisala poslednju knjigu Nomad. Pa sam onda odsela do Kine, do juga Kine, i odatle, znači opet nakon pauze ovog proleća, od 3 meseca, vratila sam tu gde sam stala, u Guangzhou, i nastavila dalje, preko Hong Konga, Macao, Hong Konga, Kine, između toga, i znači ušla sam u Japan. Na Japanu sam od kraja avgusta, krenula sam od najsevernije tačke, od ostrva Hokkaido i idem na jug prema Kjušu, najjužnijem ostrvu. Ideja je da stignem do najjužnije tačke, znači tura koju se ja nazvala duž Japana, a to je mnogo dugačko i malo sam u trci s vremenom i u smislu ona 3 meseca je upravo pokušano da ostanemo bez viza, a i u smislu što ga stiže zima, tako da bežem od zime, vidjet ćemo ko će pobediti. Do sada je to nekih 52.000 km, ne znam koliko ću dalje i ne znam dokle ću. Onako, meandriram, kad mi se dopada, ostanem duže, kad mi se ne dopadne, gledam u pogledu što je trebalo, da sad se nije desalo, kad mi se nekada ne dopada. To je ovako zbog. Sad vi možete slobodno da me pitate i tokom ove priče, ako vas nešto zanima, jer vam nije jasno, čekate da čekate sad, ono zvanično završenje, da niste pitali. Rekla sam da mi je Turska bila onako prelomna zemlja i prelomna tačka na ovom putovanju i dok nisam došla u Japan pre 2 meseca, ja sam ponavljala, znaju oni među vama koji su bili neki od vas na radnim tribinama, uvek sam pominjala o Tursku kao najzemlju. I moja knjiga Nomad, Nomad prvi deo, pošto je planirano bude više tih delova Nomada, pri čemu bi svaki govorio o drugoj državi, o drugoj zemlji, o putovanju kroz drugu zemlju i drugu skupinu zemalja. Govori posvećene Turskoj i ovom dvomesečnom bicikliranju kroz tu zemlju, sad dajde da kažem već davno, 2012. godine. Ja sam naime krenuo na ovo putovanje u društvu, sam čovjekom koji sam poznala preko internet portala za biciklizam, jednim Amerikancem, i tu se razvila i ljubavna neka priča, tako da je to bilo onako 2 u 1, što se kaže, i životni san i ostvarenje neke emotivne ispunjenosti. Međutim, posle 7-8 meseci na putovanju, a to se desilo baš u Turskoj, mi smo se razvodili i odatle sam ja nastala sama. Sad to ovako zvuči, razvodili se, ona nastala sama. Međutim, bilo je jako teško, teško je kad u konvencionalnim uslovima ostanete sami, bez partnera, bilo da ste muško, bilo da ste žensko, a neko u tuđini sa nedovoljno iskustva, ja u tom trenutku još uvijek nisam imala dovoljno iskustva u putovanju, mislila sam da žensko samo nikako ne može da putuje, posebno što sam imala vrlo mali budžet, baš mali, i bila je to teška borba. Ja nijednog trenutka zapravo nisam razmišljala da prekinem putovanje, međutim nisam znala kako da ga nastavim. I zahvaljujući prvenstveno ljudima koje sam ja upoznavala tokom mog prolaska kroz Tursku i onoga šta su oni činili za mene i za taj moj san, ja sam se uverila da ja to mogu i tu sam prvi put izrasla u tog nomada, zbog čega sam knjigu i nazvala Nomad.
Sad bih vam ja iz te knjige, znači, pročitala jedan odlomak, možda ovo ipak knjižama veće treba da bude ne tribina. Negde, nakon možda mesec dana loženje, sam sam loženje u Tursku, ja sam stigla do mesta Konjaka. Konja je čujena po tome što se tamo nalazi u Mirlana. Mirlana je vezana za vrteće Debeše, čupska se za vrteće Debeše. Debeše je jedan red Debeški koji je osnovao Rubi. On je bio poeta, pesnik, Debeš, mistik. I tu se nalazi u džamiji, u velikoj džamiji, nalazi se njegov grob, velika džamija, velika grobnica, nije samo njegov grob tu, i tu se nalaze ćelije, znači bivših derviša, nego greve, kako ih on postojao tu u Nevlani. Meni je to bilo prvi put da sam ušla, eto, zvuči čudno, čovjek da rasla sam u etničkoj Jugoslaviji, ali prvi put sam tada ušla u džamiju zapravo. I doživala sam nešto što sam doživala i kasnije kad sam ušla prvi put u budistički neki hram, ili evo sad kad sam ušla u šintoistički hram, što mislim da sam doživljala kad god uđete u posvećena mesta gde su ljudi, bez obzira koja je vera u pitanju, gde su ljudi vekovima ulazili sa nekim nadanjima, ostavljajući, znači, predvoju sve negativno, upirući sve svoje želje, sve svoje misli prema tom Bogu koga veruju. Tako da ta koncentracija energije jednostavno se oseti u drugim mestima. Uz to, tu se nalazi Mevlani muzej i to je bilo zapravo prvi put da sam ja saznala nešto više o tome ko je bio taj čovek, njegovom životu, i cijela ta priča je fascinantna, pa evo vidim i u komentarima ljudi koji su čitali Nomade da im se jako dopada, da se ja odabrao da vam večeras pročitam, a sad pretpostavljam da ću pozadinući i fotografije i iskustva, tako da ćete moći bolje da uživate u cijeloj ovoj priči. Sheila? Možemo fotografije? Fotografije sam pustila čim ste krenuli u Tursku. Dobro, ne vidim ja to, pa ne znam. Da. Evo, znači, odmah ko me vlani, u staklenim ormećima bile su izložene Rumijeve lične stvari, njegove brojanice, kapa od kamenje dlake, molitveni činim sa čak 4 miliona čorova, kao i predmeti koji su derviši sa podnima koristili. Prateća propratna objašnjenja su, poput delova slagalice, pričala priču o njegovom životu. Prva tabla govorila je o Dželaludinovom rođenju u blizini grada Bela, na istočnoj granici Persijskog carstva, i danas pripada teritoriji Afganistana. Sin uglednog teologa, pravnik i sufijskog mistika Behruddina Veleda, koji su savremenici nazivali sultanom i učenjacima, rastao je u okruženju naklonjenom duhovnosti sufijskog reda, slušajući rasprave učenih ljudi koji su posjećivali kuću njegovog oca. Imao je 10 godina kada mu je djetinjstvo nasilno prekinuto zbog najezde Mongola sa severa, i cijela Rumijeva porodica sa grupom učenika i njegovog oca pošla je na zapad, u izbjeglištvo. Druga tabla ispod iluminacije u manuskriptu koja je prikazivala učitelja i učenika govorila je o susretu mladog Rumija sa poznatim persijskim pesnikom tog vremena i teoretičarem sufizma Paruddinom Atalom. Sreli su se u Nišapuru, u gradu u današnjem Iranu, gde se Rumijeva porodica zadržala neko vreme. Jednog dana, poeta je u ulici primetio dečaka kako korača iza svog oca. Evo gde dolazi more, prati ga okean, uzviknuo je pesnik kao proročanstvo, prepoznavši njegovu duhovnu uzvišenost. Darovao je mladiću prepis svog spisa u duši materijalnom svijetu. Kasnije, kada i sam bude postao veliki pesnik i mistik, Rumi će priznati da je sve što znao o duši i istini naučio odatle. Putovanje na zapad se nastavilo. Porodica i sledbenici Bahruddina Veleda prošli su kroz Bagdad,
kod očiste u Meku, bili u Damasku, te su preko današnje istočne Turske dospali u Konju, koja je tada bila prestonica libijskog sultanata. Poziv da tu dođu i ostalo stigao odlično od sultana, koji je želeo da za upravnika teološkog fakulteta ima učenjaka koji je bio velik. Sljedeća tabla pokušavala je posjetioca ženik Mirumija kao 18-godišnjeg mladića. Pisac njegove biografije ovdje je pokitao malo naprijed, iznoseći sve poznate detalje o Rumijevom bračnom životu. Iz prvog braka imao dva sina, a iz drugog u koji stupio nakon smrti svoje žene, sina i ćera. Njegov prvorođeni nastavnik je ponio ime po svom dedi, postaći jedan od osnivača Mevlevijskog reda, koji će drugi sin biti upamćen kao najvjerovatniji ubica Šamsija Tabrizija, sufijskog mistika koji je izvršio presudni uticaj na njegovog oca. Na pete tabli priča se vraća u kronološki okvir. 7 godina nakon osnivanja Konji, Velid je umro. Njegovo mesto upravnika Medrese zauzeo je Rumi, koji je kao 25-godišnjak stekao zvanje islamskog doktora prava. Jedan od učenika njegovog oca nastavio je da ga sve do svoje smrti podučava šerijatskom verskom zakonu i sufijskom duhovnom putu. Taj podatak predstavljaju svojevrsni kuriozitet. Sin jednog od najvećih učenjaka sufizma tog vremena, duhovnu zaostavštinu svog oca primio je preko posljednika. Smrt njegovog učenika je označila početak Rumijevog javnog života, ali u tom periodu ima malo povodnika. Zna se da je u Konji uspostavio kružak svojih učenika kojima je predavao ezoterijske islamske nauke. Sačuvan je jedan njegov zapis o dolasku u Damask gdje je proveo neko vreme. Najzad priča je stigla do najvažnijih događaja u Rumijevom životu, susreta sa Šamsijem Tabrizijem. Predanje su prenosila različite verzije iznenadnog poznanstva sa tim 60-godišnjim mistikom, ali sve su se slagali u jedno, da je njegova pojava sasvim zbunila i kresla Dželaluddina. Zanimario je svoje predavanje kod Dresa i ostale javne obaveze, provodeći sve vreme sa svojim pronađenim duhovnim parnjakom. Šamsi mu je prenosio svoje ezoterijsko znanje i iskustvo, učujući ga između ostalog i muziku. Pod njegovim uticajem Rumi je počeo da otkriva moć muzike da prenese najrazličitija duhovna stanja. Sve češće praktikuo je sen, ritual i ples koji mu je dovodio u ekstazu. Predanje kaže da s jednom prilikom, osluškujući udare kovačkog čekića iz obližene radionice, prepustio plesu nasne budnice. Prijedini Rumijevi biografi blisko prijateljstvo dvojice sufijskih mistika tumače po ljubavnom vezu. U svom daljem toku ona je pokrinula obeležje prave ljubavne drame. O njoj je pričao tekst u eksponat i predstavio Šemsiju pravu. Rumijeva promjena iz učenjaka i pravnika u asketu, kako bi se nije dobila. Razlozi za to najverovatnije su bili ljubomora njegovih ostavljenih učenika, kao i društvena nepodobnost odnosa između jednog uglednog aristokrata i drugog deliša nepoznatog povera. Obojica muškaraca trpela su velike pritiske da raskinu svoje prijateljstvo. U jednom trenutku Šemsi nije mogao da izdrži dalje vređenje kojim je bio izložen u Konji, već je napustio grad. To je izazvalo Rumijevo obučenje. Slavom je svakodnevna pisma i poruka kojima je govorio o svojoj ljubavi. Bili su to njegove prve pesme na persijskom jeziku, koje će se kasnije naći u zbirci Mastani. Otkrivši da je Šemsi u Damasku, poslao je za njim svog sina sultana Velida. Nakon dugog nagovaranja, Deriš je popustio i vratio se u Konju. U namjeri da svog prijatelja veže za jedno mjesto, Rumi ga je oženio svojom pastorkom. Ali posle samo nekoliko mjeseci, devojka se razbolila i umrla. Smrt žene, vjerojatno prve sa kojim osjeti ljubav, toliko je potresla Šemsija da je napustio Konji i od tada mu se izgubio svaki prag. Nemirići se s iznenadnom nesmrtom svog prijatelja, Rumi je naredne 2 godine proveo tražeći ga na svim mestima na kojima je Šemsi navodno bio viđen. Na kraju je morao da odustane, ali nikada do kraja nije prežalio gubitak svog prijatelja i duhovnog parnjaka. Voli čeda koji osjećao za njim, postali su bitan deo njegovog poetskog nadahnuća. Eto, to je ime još, ali to pustimo ovaj za čitanje. Je li publika živa, jes? Vrlo, vrlo živa. Dobre, evo sam još malo žive reči o Turskoj. Zbog čega se meni ta zemlja, evo ja ću zapravo pokušati da napravim nekakvu konekciju između Turske i Japana, iako to može da izgleda nemoguće povezati, ali evo, jedno je bliski istok, drugo je daleki istok, istok je u oba slučaja, jedno nam je mnogo blizu, drugo mnogo daleko, religije su različite.
Ljudi su jako slični i jako ne deluju na prvi pogled, znači način na koji se ophode prema putnicima, ne može se to videti na prvi pogled. Naime, ja sam u Turskoj, kažem, provala 2 mjeseca, pritom valjda znate da ja nisam mogla u tom trenutku da priuštim sebi smeštaj, znači nisam mogla da platim hotel. Čak ni ono kada mi je jako teško ili može ili kad me neka prehlada stigne, kao što ne mogu ni sad u Japanu, ovdje sam zahvaljujući organizatorima ove prezentacije, evo večeras nakon 2 mjeseca prvi put u hotelu. Znači, tad nisam bila to u prilici, međutim, tokom ta 2 mjeseca u Turskoj, ja sam možda 5-6 puta postavila šatru, verovali vi ili ne. Znači, sve vreme ljudi su me pozivali u svoje domove, ugošćavali su me. Obično bi to počelo kao poziv da im se pridružim za trpezom, a posle nekoliko rečenica pri čemu smo improvizovali rukama i nogama, srećom pa imamo mnogo turcizama, tako da nije bilo baš toliko teško da razumem šta me pitaju i o čemu žele da pričamo. Nakon tih nekog rečenica pozivali bi me da ostane. Desilo se evo nekoliko onako zanimljivih epizoda koje sam ja izdvojila i prenala u knjizi Nomad. Jednom mi je ustupljena hotelska soba besplatno. Znači mladić, za kog sam ja mislila da ima sasvim drugačije namere, pozvao me da koristim hotelsku sobu, zato što je napolju hladno i menadžer hotela s ženom nije sigurno da bude napolju. Ja sam mislila da će me on uznemiravati ili nešto nalik tome, međutim on me znači samo pustio tamo i više ga nisam videla. Znači dobila sam besplatnu hotelsku sobu. U stvari prvo sam mislila da želim da je naplati, potom kad je rekao da ne želim da je naplati, pošto mi je pričao engleski, onda sam mislila da su neki drugi motivi. U turskim selima, ono što mi nazivamo zabitima, postoji jedna divna tradicija o kojoj ja zaista volim često mi pričam, koju ne mogu, evo, znači to je jedna od onih stvari koja razlikuje putnik od turiste. Znači turista to ne može da vidi, nikad ne može to da upozna, putnici koji ovako sumnjaju koji kuda po kakvim selima, zabitima, skrajnutim putevima, imaju prilike to da vide i da osete. Postoji nešto što se naziva gostinska kuća, a to nisu oni karavanseraji, njih ću pomenuti kasnije. Gostinske kuće su male seoske kuće koje su namenjene putnicima, namirnicima koji prođu kuda. E sad svako selo ima svog starešinu i kada putnik dođe u selo, onda je trebalo da se javi tom starešini i da mu kaže da želi da tu spava, da ostane. Sad naravno nemaju sva sela te gostinske kuće, recimo svako 3., 4. selo na istom pravcu ima kuću u Srisku i onda vas oni uvedu u tu kuću i celo selo brine u gostu, znači donosi hranu, sve besplatno i gost može da ostane po 3 dana tu i jedini njegov zadatak je da se odmara i uživa i da prihvata svo to ugošćanje. Ja sam opet tu pogrešno bila razumela ljude, jedan bračni par, i sam pitala da postavim šator u blizini njihove kuće. Izgledalo da su me odbili, a moje dotadašnje iskustvo kroz Tursku bilo je da nema šanse da me odbiju, da mi ne daju da postavim šator i da ostanem u blizini. Međutim, oni su onda tražili da ih pratim i tako su me uveli u tu kuću i tako sam korak po korak otkrivala o čemu je zapravo reč. Kad je reč o tom ugošćavanju od 3 dana i ta tradicija tiče iz Turske. U karavanserajima, svi znate da su karavanseraji bilo mesto gde su karavani ucepali, posebno još puta se ule. E sad, karavanseraji su bili pod zaštitom sultana. Pošto sultan je bio jak, moćan, to je bilo pitanje časti, znači da gosti budu bezbedni. I postojalo su neka pravila, znači sve je bilo besplatno,
čakala za konje, ne znam, doktori, mogli su da potkuju konje, kovače su tu bile, hrana za goste, sve bilo besplatno i sutra mi garantovao da ukoliko nekome nešto nestane, ako znači, se desi neka krađa ili nešto, od krovom karavanseraja, on će to nadoknaditi. Međutim, postojalo jedno pravilo i ono je pisalo ulozu u svaki karavanseraj i dan danas može da se vidi na mnogim karavanserajima. Ja sam ne znam u Turskom to kako glasi i piše u knjizi, a to je ono što smo mi preuzeli kao svakog gosta za 3 dana posle. Znači, to je bilo pravilo koje je pisalo na ulozu svakog karavanseraja. I ja sam se zaista iznenadila kad mi je vodič koji je dosta dobro govorio engleski to objasnio. Ja sam stojkala, pa to je naša poslovica, naravno, zaključili smo da nije naša, nego smo mi prevozili od Turaka tokom osmanske vladavine na Balkanu. Eto, odatle potiče ta tradicija. Bilo je još raznih slučajeva, primjera, lepih primjera ugošćavanja. Jednom su mi ostavili ključe od vikendice, znači ja sam opet mislila, pošto sam postavila šator ispred malog kuće vikendica, dojurile su neke 2-3 žene, možda pola sata nakon što sam ja se tu smestila i onako utrčale su u tu kuću, otrčale i ja sam mislila da oni sumnjaju da se ja nešto oštetila tu, da sam ne znam, možda ukrala. Međutim, onda je ona jedna, ona je pričala malo engleski, ona je prva izašla iz kuće i ja, dobre, sve u redu, možeš da uđeš u motor i da mi ključe. Znači, ostavila me tu da, ostavili su me, posedali smo malo, sve 4 zapravo skupa, a onda su me ostavila u spavu. Tako da kažem, tokom ta 3 meseca ukupno u Turskoj, od kojih sam ja 2 meseca vozila sama, onaj prvi mesec sam bila još u društvu, ja sam se uverila da to što sam ja namerila da uradim nije nemoguća misija, nego da su ljudi mnogo, mnogo bolji nego što ja verujem. I znači da je svet jedno mnogo bolje mesto. Tako da, ja često to kažem, hvala Turskoj, Turcima što su me obodrili za sve ovo, jer da sam se našla u tim okolnostima u nekoj zemlji gdje mi je bilo mnogo teško, a bilo takvih zemalja kao što je recimo Kina, nisam sigurna da sam iz ove pozicije gledano da bih imala dovoljno snage da nastavim u svim problemima. Ovako, znači oni su ljudi pomogli da tih problema ne bude. E, pošto sam rekao da postoji veza između Turske i Japana, postoji veza u toliko što jedna i druga zemlja su mi potpuno fascinantne i potpuno neočekivano se zaljubljujem u njih, iako su, kažem, mnogo, mnogo čemu različite. U Japan sam došla, zapravo, prvo da kažem da sam ja planirala taj Japan već godinama unazad, međutim nikako da stignem do njega i stalno je bilo, joo, nemam mnogo para za Japan, nemam kako ću ja sa malim budžetom tamo. Međutim, pošto sam manje više završila sa obilascima po Aziji, sa putovanjima, barem ono što je meni bilo zanimljivo i gde sam mogla da prođem biciklom, Japan je ostao onako za kraj. E sad, ja sam namjeravala prvo da u Japanu uđem negdje na proleće, jer mi je veliki san da vidim Sakuru i da pratim te 2 nedelje koliko traje da pratim cvetanje. Međutim, eto, desilo se da krajem leta krene i onda sam stigla, znači prešla sam iz Hong Konga, ušla sam u Osaku, a to je na jugu, i odatle sam ferijem se prebacala na sever da bih zapravo započela putovanje sa severa i išla ka juga, kako se zima bude približavala. Hokaido je najsevernije ostrvo po veličini u Japanu, i znači iza Hokaide je Rusija,
I ja sam bila na toj najsevernijoj tački, Cape Soy, sa koje se vidi Sahalin, Rusko ostrovo. Hokkaido je jako slabo naseljeno ostrovo, to je ostrovo koje su Japanci naturalizovali, znači ono nije izvorno japonsko, negde u 19. veku, u stvari nakon gašenja šogunata, oni su shvatili da nema, mislim ja sam malo pojednostavljam, pošto je to mnogo komplikovanije naravno u istorijskim okolnostima, shvatili su da nemaju dovoljno životnog prostora. Ja mislim, Japanac u trenutku ima 150 miliona, u trenutku ih je bilo možda 100 miliona. Tako da su se proširili, ostrovo su pre toga delili, bilo je malo tu Rusa, bilo je malo Koreanaca i Japanaca, međutim onda su se oni proširili i vrlo brzo su naturalizovali te ljude tamo, tako da sada nema tamo, ne možete vidjeti originalno domorodačko stanovništvo, znači sve su Japanci, njih ima oko 5 miliona na ostrovu koje je recimo veličine 3 Srbije. Japanci smatraju to ostrovo onako netaknutim mjestom, netaknuta priroda tamo i prilično je oni sad ovde moram da napravim digresiju. Japanci su ljudi potpuno za prirodu, za kampovanje, za odlasci u prirodu i Hokkaido im je onako kao oaza. Znači, zaštićeno ostrovo, tu se da ostane tako nepredruto, tamo nema velikih nekih industrija, znači nema ni nuklearke, nema ničeg od toga. Dosta je ekskluzivno u tom smislu, znači kada Japanac ide na Hokkaido, to nije baš mali napor za Japanci, jako vole prirodu ili jako da lepo otići tamo i recimo da je skuplje nego ostatak Japana. Znači skuplja je malo hrana, skuplja je smeštaj, u principu je sve skuplja. Sad to možda zvuči malo nelogično, kad sam rekao da ja sam malim budžetom, a odak tamo gde je najskuplje u Japanu, pa još najskuplje u Japanu. Međutim, Japan je zemlja koja čak i ljudima sa malim budžetom i u Japanu i van Japana koji dođu pruža neke elementarne stvari koje samo u razvijenim zemljama možete da nađete, a štiti znači čoveka čak i ako nema dovoljno sredstava. Znači, prvo vodu možete da pijete sa bilo koje čase. Znači, voda je svuda čista, ne morate da kupujete flaširanu vodu, što je velika ušteda u stanju. Postoji čitav sistem, recimo, hrana koja je jako skupa, posle 6 sati u prodavnicama može se naći upola cene. Znači, to je ono što su relativno skoro i u Srbiji sam vidjela počela da rade po pekarama, po nekim prodavnicama, zato što Japanci, koji zarađuju ili koji su na nekim programima, makar oni bili socijalne pomoći, je vrlo jako teško postati beskućnik, biti siromašan, baš zato što je jako, jako visok postavljen taj bazični nivo zaštite ljudskih prava i ljudske egzistencije. Znači, hrana može da se dobije upola ako se pazari posle 5 sati. Kad je reč o spavanju, pošto rekla sam da ja ne mogu da priuštim sebi smeštaj u hotelima, Japan je jedna od najbezbednijih zemalja na svetu. Ja nigde u jednoj zemlji nisam imala ovakav osjećaj bezbednosti i nije to reč samo o subjektivnom osjećaju. Znači, veliki broj cikloputnika i budžet putnika radi isto ovo što i ja. To znači, kampuje po parkovima, postoji čak posebna odrednica, imate i na Wikipediji, ako vas zanima, možete i da pronađete, urban camping.
vezano za Japan. Znači, Japanci, posebno mladi Japanci, razvili su tu kulturu kampovanja po parkovima. Naravno, sad ne možete doći u bilo koji park i baciti šator i napraviti nered. Mora se uvažavati okruženje, jer Japanci su jako diskretni svet i jako dobro računaju jedno u drugima i o tome da ne ugroze nikoga. Znači, može se doći u neki park koji je tu negde pri kraju gradića, varoši, i negdje u nekom kutku, ne sad nasred parka, postaviti šator. Podrazumeva se da će se smeće pokupiti, da tu neće biti nikakve žuke, nikakve buke, ničega. Japanci će proći pored tog šatora i niko ništa neće reći. Znači, oni će, oni mene vide ujutru, vide me uveče, izvode oni svoje kuce, mace, naravno, da, izvode ih mace. Izmet za životu za kućnim ljubimcima se obavezno čisti, uvek se nose rukavica i oni mali ove, kaj su već ubrovnik. Nekad se obrate, nekad se ne obrate, oni su koji većina Azijaca jako stidljivi i bore se da ne znaju dovoljno dobro jezik, čak i kad ga amo govore, oni neće da ga progovore. Jer se boje da će ispasti neznalice, ali nekad se osmele pa se opet, znači meni se evo za dva meseca nije desilo da čujem neku neprijatnost ili da neko na bilo koji način pokaže da tu nisam dobro došla. Jedno od mesta također gde sam kampovala, to su autobuske kućice, sad ovo nije kurs za jeftino putovanje po Japanu, nego iz ovoga možete da naslutite koliko je to uređena zemlja. Autobuske kućice, kad se kaže, nama je sinonim nešto prljavo, nešto gde se ostaje, eto, samo kad pada kiša, da se sakrije od padavina, autobuske kućice u Japanu su zapravo kao male garsonjere, što je jako čisto, postoje znači, uglavnom su sve sa krovom, sa sve četiri strane su zatvorene, znači imaju vrata, imaju prozore, unutra se uvek nalazi metla za čišćenje snega i kad nije zima za čišćenje znači, poda, žustrovni, viđala sam po kokaidu stripove za decu poslagane, znači onak uredno poslagani stripovi, da deca da čekaju dobro za školu, da čitaju, tu nema izvoljenog, tu nema bačenog, vi nema što ću vidjeti papirić, pritom moram da kažem, nije jako besprekorno čist, nije kao apoteka, znači ima, može da se nađe posebno pored autoputeva, može da se vidi smeće, viđala sam ja to, ali dalje je jako čist, jako su visoki ti higijenski uslovi. Sad, budžet putnici kažu, niste pravi kampovi u Japanu ako niste spavali u javnim toaletima. Ja nisam spavala u javnom toaletu za sada, ali javni toaleti su perfektno čisti. Znači, to je nešto, ja sam bila fascinirana prvih 2-3 nedelje. Ja mislim da sam napravila preko 50 fotografija javnih toaleta, ne mogući da verujem kako to izgleda. Kasnije sam ja videla, postoji jedna osoba koja dolazi, muško žensko nemi, koja dolazi uvjetno čisti, svako vodi računa, svi za sobom ostavljaju čisto. To je znači zaista jedna kultura u životu, u načinu života. Također ono što je meni fascinantno u Japanu, kad je reč o tim nekim aspektima, putnik na drumu je, ljudi, sigurnost, jako je sigurna zemlja, ne samo u smislu lične bezbednosti mene kao žene, recimo same na putu, nego i u smislu stvari, evo reći ću vam, sad malo skačem, ali nema veze, nedavno sam bila u Kyoto, znači Kyoto, masici mesto u Japanu, bivša zastra pesnica kroz milenijum i više milenijuma, gdje najatvili imamo dormitori, znači krevet zajedničku, oni je ti pošto 100 dolara.
singolo solo, posto solo per 10 mili, prendete comunque da Facebook, se usava le nuove, come per chi c'era, između
to dala visoka, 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 gdje mogu da kažem za tu su iz vremena, ja koju rani nisam bila znam iz priče mama publika, postoji ta sličnost u vašim ljudi u zemljama koje su nekada bile i su još uvijek velika carstva, velika kraljevstva, velike monarhije, gdje su podanici i carstva znaju kako su djela kreće mogu i pomosni su zbog toga i znaju koji reprezentuju ne samo sebe, ali reprezentuju onaj tučin tamo da reprezentuje osmanski imperij. Ovo je Japanac da reprezentuje znači japonsko carstvo. I on ne želi da napravi i ne sve na koje pravi su i kaze velike, znači u tim nekim vremenima, to je neki put, nego ne zna posljedna ko je taj dan koji je pošao, da da pojavi su dan, da pojavi caru, da da ponaša ničeg od ovog nekog samuraja, da pojavi o nepriličnom ponašanju i znači znam da su se posljedne, da se hvala na takvu stvar. Ja sam je pričala s brojnim putnicima o tom odnosu koji se osjeća od pripadnika bivših velikih zemalja i to je nešto što svi ne primećuju kada putuju, znači i kroz Japan, to jeste već posvjerati, ali je važno, da je Japan oblast telepanskih Japanci izvršen rekole koji je tu su jako ponosni što su Japanci i meni često simpatično smiješno koliko su oni srećni kada ja kažem da mi se dopada da niko ne zemlja kao da žive u nekoj najgrađi zemlji na svijetu da se prosto ne mogu da mi veruju da se meni to toliko dopada i da sam znači oduševljena svime što sam vidjela i što sam naučila. Neko nešto rekao? Ne? Ne, dobro, oduševljamo se. Dakle, taj osjećaj sigurnosti, taj osjećaj da se ja, znači, to došlo, to ne ja, ja, znači, bilo koji se rada, to je nešto što sam imala i tamo u Tursku i on. E sad, direktno je, to sam počela u toj distanci, u slučnosti, primetila sam da spušujući se mi ljubu od kokaina, znate, na kokainu su ljudi, jesu malo izlučeni, ali mislim da je u pitanju presne da taj neki stil, jer evo koje su bili te scene koje su se meni ponavljale da se od nema tamo, živi te lance raznih brendo naziva, to su kombinovane prodavnice u Mini, svi ne znaju da je što mi je u Mini, svi će se uzbuditi. I tu može da se bukvalno sve i ima i tih brzih jela i znači ja sam malo tu kranje za ručak, to su tako najbližnije i najaktivnije. I isto može da se tebe neke kupe i ukupka nekad i napolju. I recimo sedim ja koji kupi i neki čovjek prolazi, vidi mi vidi biciklu, on je već izašao iz prodavnice. Ja sam već bila scena, ja sam imao neke mašine mesto sa borom i oni su dali neki nomačku, mi se mogli dobro da daju džeme, ja sam ja dobrela zastupnje, kažem na to kao, evo, čovjek sam vidi kako je važno to na tebi, i sad vrlo, posto ne vem šta kurde, treba se kako džema, uglavnom se vratio u prodavnicu, ja sam to registrovao, ja vam pošao, ali nisam se čuo zbogao, nešto mi je bilo lako, kako se to, ja sam se vratio i izašao, ako sam se ovom sandviču, i ko sam mi dao, ono nije sačekao da se ja zakvali, onako se na među pogledao da si joj ne bez Slovenije greško pitan, a da ono mi ne da odgovori, to ću što ne priča ens. Mnogo, mnogo takvi cena si imao zasta, ono kod izađu, dajali hranu, znači uspili su mi davali hranu, da je što se
zdravlju i zdravlju. I onda ja se stišem na komšu i njemu mi se dešava da ljudi pokušavaju da priču sami sa komšom i posjećenje turističkog mesta. Znači, pokrivno ne ide mnogo u turist. Nekako je on mnogo daleko, uvijek je ili glavno, da ne kupimo medve, da on je tamo vidira. Onda, znači, nema tu masici neka, neki kulturni svojski znameni, da si kroz vekove, da bi čovjek klasičan je, mislim, koji ima ograničen, nije to negativno ništa, nego čovjek koji ima ograničeno, koji može da putuje, takve selekcije. Ja se više kažem na košu, ovo tliko najveće ostrovo na koje se nalazi i Tokio i Kyoto i Hiroshima i mnogi drugi znameniti gradovi. I ljudi su za nekako što se peri, skrivačni, okreni, slobodni. Ne lipe se, ne skide se. Da kredu, da pričaju sa mnom, bukava, mokava, se objašnjava. I evo, u dva avrata sam već živjela da je po slovu, da je tako pedagogično u nekom vaku da poživljaju po slovu, da poživljaju s njima i nakon toga da po slovu kod sebe kući. E sad, treba znati da ta tradicija pozivanja, koliko ona postoji u kulturi i uopšte u tom nekom ili u nečem balkanskom, tom, evo, ajde da kažem i to sve delo, jedan tu svijesti deo Balkana, koliko je to nama normalno, toliko je u ovom delu svijeta, uopšte, posebno, pa, to je tako nešto potpuno nezamisljivo. Ovdje ljudi žive u jako, jako malim prostorima, da ih ima i to, dešava se, ima i ono, koji ima mnogo veće, nego se učeće, ono ljudi koji imaju baš ovaj kuća, što se ovaj zasebu zove se, žive u jako skučenim prostorima. Da je ono mnogo bitnije od toga, znači prostor nikada nije dobar izgovor za to. Mnogo bitnije je to da porodica u Japanu svetinju, ona je neprekosnovena, porodični mesto gde porodice živi, tu ne može se pusti niko osim najbliži životina i znači, evo, ili bazo znači emocije ne mogu reći kućama i tijeli gdje ovdje mogu kuće. Znači, i kad se žene, i kad se ljubaju, i kad su znači stavili, znači loši veze, ide se u njegovu neko hel. Znači, svoje vlaku, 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 čak i da ide mesto ko se ne vede po kuću. Znači, kuća je svetinja. I ja sam nekako stavila, ja sam jako dugo na putovanju i vidjela sam i različite obuše i u Aziji, koji je uopšte nije uobičajeno da se znate za ozivu kuću. Pazite, oni će da urade sve što misle da meni treba. Znači, oni će biti kupati hranu. Ne znam, oni će da mi pomogu da nađe novo, da li je šta god, ali neće pasti na me da mi pozovu kuću. Možda li, ne znam, u nas čovjek nekako neki se rečenici, svaki domaći pozvao čovjeka, onako već se vadljivi s njim, je malo koga nema. Ali, kažem, oni će pokušati da prioriziraju sve što meni može da bude potrebno osim toga, ne znam što neće, znam što je jednostavno, nije poznato to kao način, ne figure. E sad, istine radi, ljudi koji su u češćem vode sa strancima i koji, ajde da kažemo, govore malo jezni strani ili malo putuju, znači, oni nemaju, znači oni su pobili tu granicu, za koju sam čula da je nametno, da neko se čuo objašnjenje da stari ljudi, kaj ste stari ljudi, ili sam, ne znam, 10-20 godina, da oni pričaju da u njihovo vreme su se ljudi družili po kućama, da su čuvali u osnovu što je danas ne. Nema dugarica, posjećuje dugaricu u kuće, nema se nalaze ne.
znači stari ljudi priučuju, tako sam čuo iz drugih, što nisam rekao, što, da je to nekada bio. E sad, ovi ljudi koji su malo, kako mi to kažemo, open mind, piše, jer je češće govorio sa sestancima, oni su to razišli i ja sam pošao na preko tih lista, znate da postoje da vlazimo, da vi svi znate za turiste, za bezbedne smešte, kao su ono šalo za bicikliste. Čak da gođe da govore engleski, želeli su da ugoste, jer zanimljivo im je hoće da da pesme njihove lige stranice, hoće da osete malo, da čuje nešto drugačije. Tako da, kao i naravno, bilo kod drugu narodu i nije na pamet, to za nas može ne zvati pomoće, tako su vidjeti na prvu i pripisati da bude su zadržani i da su ove licenje. To je još jedna od stereotipa, znači postoje te dve kategorije lice i naličje, znači maske, ne znam se ti se pokazuje, i nijedan Japanac mi drži u sebe, znači, koji drži u svog ugleda u okruženju, neće opustiti da pokaže gnev, pokaže raspoloženje, bude neljubazan, da vam ne izađe u susret. Ali nikada znači, neće pokazati vama malić ono što vam zaista misli. E sad, od toga se može stvoriti da li to dobro ili nije, ali vjerujte mi da jako prima. I mnogo je lepo kad nam ljudi se osmehnu, kad vam požele da dobrani uviđenje i kad vam se naklone i kad se pogleda oko vas. I ja sam nekog navrata u nekih raznih situacijama bivala nervozna, raspoložena, vrljela me nešto i kažem osoba, onda prvo brzo iz nekog rečenica ponašanje bi se promijenilo, što jednostavno tolika opasnost za ishod s druge strane zavezno, bar toliko. I ovdje, što je tako će meni, pošto sam ja kako u Aziji i cijela Azija je jako bučna, jako nervozna. U Japanu toga nema. Znači, prvi utisak koji kad sam došao u Japan, sam dva utiska, prvi je bio da je sve toliko tih, toliko je tiho, toliko se ne deve. Japanci da smo shvatili se Kinezi mnogo nervozni, previše. Ja se slažem sa tim i mi smo prebučena, ja sam prvo bučena, ja govorim jako glasno. Japanci uvijek vode računa u tomu, uvijek govori tiho, ne sam da šapuću i njih jako dobro. Ja sam išao dva mjeseca ovdje, neću slagati ako vam kažem da sam čula možda 3-4 puta da je neko svirnuo na ulici, a bila sam i u Tokiju. Svirnuli su mi kad recimo ja nešto malo se udarim od one svoje staze, pa izađem malo, pa ono kao, ali to je tako kratko, tako tiho, samo da neko ono opomenu da oni tu prolaze. U saobraćaju, to je nešto potpuno neshvatljivo, ajde što poštuju biciklisti, pešake i ostalo, nego znate, meni neko bude smešno kad je gledam dva vozača, znate kad ono, ko će koga da propusti, a obojica recimo imaju jer jedan se znate kako crveno žuto moje, drugi ne znam, već je krenuo. Onda ovi stanu i paljaju svi i ja vidim kako se oni u kolima paljaju i onda ja razmišljam, dobro, ko će prvi sad ovdje da prestaje da se kalje i protuži svojim putem. Znači, mnogo je prijatno u takvom jednom okruženju gdje vi osjećate da ljudi vode računa jednih od drugima. Baš me briga je ono da psuje posle tome. Mnogo mi je lepše što je ovo rade kako da me psuje tu na raskrsnici i da izruči na mene sam svoj gnev i nervozu. E sad, s druge strane ima i taj fakat da jedna od negativnih strana jeste da mi mnogo puše, mnogo piju, svi će vam reći i pitati zašto to je tako. Ja zaista ne mogu da shvatim kako je moguće da narod koji toliko voli prirodu i toliko pasionirano
odlazi u prilog, u svakog petka kampuje i znači, uživa da bude na polju i da se bavi aktivnostima, svi trče, stari ljudi podeljuju s pomoć onih poštapali, ne znam kako se zove na meni, kolica, na kodalice i štapova, znači, gdje da se kreću na istu prirodu, kako je moguće da toliko se truju, ja, oni svi kažu, pa živu jako tako velikim stresom, moramo se jedno dana naći. Tako da sigurno lice ime i naličje nije sve tako lijepo i slatko kao što meni može da izgleda onako u provozu što pokupim, ali kažem jako prije. I rekla sam, imala sam dva utiska, znači nakon dva mjeseca ti utisci stoje, a drugi utisak kad sam ja pošla, to je da jako ima jako problema starih ljudi, to svi znamo i to je činjenica, ali ono što je fascinantno je koliko su vitalni i radno sposobni ljudi i koliko država vodi računa o tom, znači sve oni nešto rade. Znači najedno drugo mogu što ja doletno je s kom kompa, jer je to bilo jeftinije nego idem ferijem. Najedno drugo, znači ono je, ja tako imam recimo kad poručiće. E sad, to je onako posao bez omalovažavanja, ali onako ja nigdje nisam vidjela ni na jednom graničnom prelazu da sad to neko, postoji neka osoba posebno koja to očekira. To znači uzima ono i tamo, kada mu predate pasoš, baci program, dobro ste ispunili vrat. A ili niste pa vrat da ispunali. Ne, u Japanu prva slika, starac od 70 godina, a što reče jedan moj poznanik Japanac, kad Japanac je stao kad ima 70, ima sigurno 90, znači starac od 70 plus godina, onako pobije on to uredno svaku na red, potekao imi kada će mu doletila prije avionom zvrani. Znači on to čekira da te mi pokaže, aha, ovo nisi, idi to. I onda se, znači, sad ima tu jako puno starih ljudi koji volontiraju, znači ne rade oni svi za par. Što je meni bilo iznenađenje kad sam se raspitivala i kad grava i to održavanje toaleta po parku ima održavanje zelenih površina. Onda volontiraju recimo ne samo stari ljudi, nego i mlađi i radno sposobni ljudi u saobraćaju, na pešačkim prelazima koji idu kad deca idu u školu. Uvijek se, znate kako je Japanu, mislim ja malo skačem, sve toliko puna utisaka, tu sam svaki dan nešto malo i nikad kraja otkrivanja i čuđenja. U Japanu se uči da se jako brzo samostali, da ih, znači jako brzo počnu da radi, da se brine i drugim jednim drugima. Tako da čim krenu djeca u školu, nema mama i tata koji dovolju u školu. Evo, ja imam i slike, imam i video zapise, ko prati mi finizmu, ko mogu je to da vidi. Znači, uvijek postoji neki stariji učenik koji vodi ove piliće, iz nižeg razreda i on se stara njima. Znači on ima onu zastavicu i on sad ima zaduženje da ovu dečicu sprovede sigurno školu. Na pešačkim prelazima, na semaforima, volontiraju roditelji ili penzioneri, nebitno, ko se prijavi, ko je posao trajanje za vremena svakog jutra. I iako ja, moram kažem, koji sam saobraćaj, znači u Japanu nema šanse da neko na žuto svetlo koji ili da odmah krene, kako ono krene zeleno, da ono kao ovo, ajde, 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 nije, oni čekaju, oni 5 sekundi, rekao meni iz Erbeža, ono da brelo spriše da se krene. Oni se kreću, polaze na francuska, znači mi kad krenu, ti čoveče, postoje i drugi volonteri koji i pred toga, znači, oni obezbeđuju da to bude još sigurnije, da deca sasvim bezbedno da prođe. Znači, mnogo tih svakog koraka i u sigurnosnom smislu ne vidite koliko je to stiglo do jednog zaista visokog stepena. Tako da je zapravo jako lako preživjeti u Japanu, taj neki, kažem, bazični nivo je jako visok. Što sam čula, što ne znam, naravno direktno, da postoje razni programi socijalne zaštite,
Evo jedan detalj, pošto sam nedavno morala da se, trebalo je da posetim lekara, pa sam se raspitivala, bi to sve moglo da prošlo, nakon sam bila isprepadana cena u Japanu i bilo je jedna šansa, radit ću trpiti sve te bolove, ostalo neću ići kod lekara. Sad, s obzirom na to da ja nemam osiguranje, inače svi plaćaju zdravstveno osiguranje i onda imaju znači, vrlo mali procenat učešća kad idu kod lekara, a ide se za svaku sedmicu kod lekara, znači da niko nema svoje dokumentaciju sebe. A zanimljivo je da lekovi su im prilično slabi, stavljeno par za ono, moje predstave, ni ja ne uzimam neke lekove, ali sve su to neke dozaže koje u formitama bile slabe. Misleći da to košta nešto koliko, bilo sam jako iznenađena, recimo rentgenski snimci, to uradite 5-6 rentgenskih snimaka, recimo pluća, košta stotinak evra, što s obzirom na standard, znači kompletna kontrola, dijagnoze, sve, sad osiguranje pokriva se 80% toga za ljudi koji ovdje žive i rade, ali znači to je red veličina 100 evra, ne znam koliko bi to prošlo u Srbiji, ali s obzirom na standard obični koji je prosječno 35.000, znači 3.500 evra neki prosek ovdje, ima mnogo znači, ljudi iznad te granice, naravno ima i onih ispod, to nije neka stavka. Znači sve je napravljeno tako da ljudi mogu postavljeno zdravi, bili zbedni sigurni, e sad tek od toga mora već da se radi. Mnogo više. Jel imate neko pitanje o Japanu? Kaže, ja sve ispričavam, kao ću li što da pitam. Pa to, prilike što nam pokrili sve što smo možda i htjeli da pitam. Da. Ste bili na ovim južnim ostrovima. Na ovim južnim ostrovima. Okinavi? Pa Okinawa eventualno, ali Shikoku, Kyushu. Pa Shikoku prelazim za 3-4 dana ću preći tamo, ali nažalost samo kratko preći ću preko onog most, niza mostova koji se prostire preko ostrva i vratiti se nazad jer idem prema Hirošimi sada. Zato, evo, plan je bio, kažem da ja moram da izađem 25. novembra i plan je bio da ja odem u Koreju i onda uzela sam kartu da letim 9. decembra za Ameriku, na što se nekako ja ću vratim. Međutim, naprosto nije mi dosta Japana, želim još da ostanem u Japanu, želim da pišem putopis o Japanu, već imam jako puno materijala, gotovo svakodnevno izbacuju neke reportaže, priče, i samo se nešto dešava. I večera sam baš ukrila taj plan, znači idem sada prema Hirošimi, pa se prebacujem na Kjušu, i idem do Tičiću do Nagasakija, onda se vraćam do Fukuoke, odakle ću raditi takozvani visa run. Izaći ću u Koreju, verovatno ferije, na dan i vratiti se nazad da bih ponovila pravo da ostavim 3 mjeseca i onda ću se odakle spustiti u Hiroshime i svojom iz Nagasaki do krajnjeg juga. E sad, najvjerovatnije, pošto sam to je ovo premijerno otkrio, ovo još i se otkrio je na Facebooku. Onda će se vratiti malo severnije do mesta Miyaki, gde sam našla da volontiram preko Bofinga. To je ona volonterska velika organizacija u glavnom svrgarsku privredu, ali ja sam našla nešto drugo, našla sam da radim u nekom kako to nazovem, postelu, restoranu gdje dolaze japanski muzičari, umetnici, tako da mislim da će biti interesantno da tu prezimim, pošto mi je dosta hladno, već sad je hladno, a doći do Okinave nije baš tako jednostavno.
ti 26 sati poletne ferije, njima je jeftinih letova, ali mnogo je to maltretiranje, ali pak leti bicikl i ostalo, a nisam sigurna šta me čeka tamo. Osim toplog vremena. Znam da čeka toplog vremena. To su svi idu na Okinavu preko zime. Pa ću vidjeti odavde, znači onda mi se otvara nova tri mjeseca i eto, može se desiti vrlo lako, da ću na proleće ponovno raditi drugi vizorak i tada pratiti Sakuru idući na sever. Mnogo toga još što ja želim. Recimo, htjela sam da napravim turu, znači da napravim pešačku turu, hodočasničku turu, 88 tamo, ali nema vremena, jednostavno, nema vremena za sve to, ali je bavno toliko to uporediti i videti i posjetiti. Nije lako voziti, znači sve u grudima, sve su planine, jer da to oduzima dosta vremena, ima Japan i svoje Alpe, japanske Alpe. I tu bih, znači, da vozim, popustila sam neka mjesta kao Naru, recimo, i toliko toga još da vidim, tako da mislim da je ovo tek zapravo početak moje romana, ovo prvo dva mjesta, znači, biti mnogo, mnogo duže. Jer vredi, znate, a imam eto tu sreću, izborila sam se za tu mogućnost da mogu, samo sam sela i rekla sebi, dobro, jel ti dosta, nije ti dosta, kuda onda ideš, gde ćeš sad u Ameriku, kad ti nije dosta Japana, prvo se zasjeti Japana, pa onda ide tamo. E, postoji varijanta da vam se omakne da ostanete duže od jednog dana u Koreji? Koreja je jako zanimljiva isto, posebno za bicikliste. Koreja ima od cijela Azije tu najrazvijeniju mrežu biciklističkih puteva, znači oni imaju, to je zvanična državna mreža, znači od Seula do Busana vi vozite bicikl, to je 700 km biciklističkim stazama, gdje je zabranjeno automobilima, nema drugog saobraćaja, kompletna infrastruktura je prilagođena biciklistima, ali hladno je u decembru u Koreji. I Koreja je također jako bezbolna zemlja, tako da Koreja svako postaje, kad jednog dana završim u Japan, ostaje još Koreja, a onda kreće kontinent. Da li ima mnogo automobila u Japanu, da li je veliko zagađenje i jel moraju da nose maske kao u Kini, na primjer? Pa ja nema ni približno koliko ljudi sa maskama i ono koliko ja vidim, ja ne vidim zagađenje. Ja u Pekingu sam imala dana kada nisam videla na 10 metara. Zaista ono kada otvori kamer, ja nisam čekirala ovdje, pa nemam, nisam čekirala zvanične podatke koliko je zagađeno. Ne vidi se u smislu ono funkcije, nema, što ne postoji, vidi sad koliko je zagađeno, ja kažem kad uđem u bilo koji grad. Čim ima vozila, jer ja sam toliko u prirodi da meni smeta čim ima vozila na ulicama. E sad, pretpostavka bi nekad bila da je ovde da se koristi neko bolje gorivo nego što se koristi u Kini na stvaru Azije, međutim moja sumnja je da je to tačno, pošto moj gorivnik radi na benzin. I verovali li ne, ja imam problema od kad sam u Japanu svaki dan moram da ga čistim. To nisam morala u ovim drugim zemljama, sad možda sam navikao na primjer benzin, neće da radi ga čisti, ali meni tu nešto nije logično. Moguće da i oni koriste, treba da je koriste bolje, ali kažem, sudeći po ovome, nisam zimu. Uglavnom, nema mnogo maske, maske nose samo kad su bolesni, što je stvar neke kulture ovdješnje. Činjenica je da, znate, Japan je prezagađen, pre svega tim nuklearnim
otpad doma i postoje neke tvrdnje koje nisu, kažu i da su tačne. Znači, nakon Fukushima, ja sam prošla pored Fukushima, nisam išla u samu Fukushima, znači taj radioaktivni otpad koji se izlio, da je on zagadio ceo Pacifik. I ja sam naletala na demonstracije ekologa, sad koliko se ja njih razumela, ono su oni transparenta, gdje bi oni neki korona na engleskom, što Japanci ne pričaju engleski, znači, jer su nije trebalo. Imaju sve, samostalno, nezavisni su oni, uvijek je bilo u tim zemljama koje sve sami proizvode, gdje je zbog tranci, koji su bili samo turisti, nisu zavisni od njih. Znači, ja sam pročitala neke parole gdje onako baš se potencira da je urgentno stanje, da je zagađenost ogromna, da vlada laže narod. Ali to je, znate, to je simbolično na 130 miliona ljudi koji bi imaju potrošači u ljudnim ulicama koji imaju stanje. Znači, sve vlade laže svoju narod. Pa sigurno. Pa, mislim, ja ne znam jednu vladu u svetu koja će izaći pred svoj narod i da kaže, znate, mi smo obili sve, ne znam, sve fine, ili smo pobili, ne znam. Pokušili smo floru i faunu u regionu ili iznala nam se nuklearka i evo 20 godina nakon toga, nije 20, ali 5, već 5 godina nakon toga, non stop imamo, ne znam, pobišali, ima tim volontera, ali inostranih, koji su, i dalje su aktivni na teritoriju oko Fukushima, to je ono što sam ja čitala. I može se čekirati, znači, oni tvrde da su sad regije oko Fukushima mnogo zagađenije nego sama Fukushima, mislim, radijacija da je mnogo veća i da onako, nije baš bezbedno, čak i prolaziti tu, da, u smislu zadržavati se kako se ja zadržavam. Ali, nadam se da... Evo, idem i u Hirošinu i Nagasaki, nije neko bilo da... Mislim, za radijaciju je to zanimljivo vreme. Nije se potpuno taj period polu raspada, ne znam. Koliko se ne znam svoj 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 međutim, sa druge strane, makar meni uvijek je taj prizma i Fukushima i zagađenje i Hirošima i razne druge zagađenja i industrije i njihove atomske centrale. Kao nekako paralelno neki, kako kažem, paralelno s nekom. Kad s jedne strane mislite da to je priroda, sve je lepo, sve je fino, s druge strane kad ide po ovo drugo, o čemu sam ja načela temu, malo bude tužno. Jeste, da. Ja ne znam jednu regiju u svetu više sa kojom vi možete da kažete da je čista. Srbija je čista. Srbija je čista. Jeste. Pa, vrlo je sveće. Zato su paradoksi savremenog sveta. Recimo, ja odem u Nepal, na Himalaje, i tamo su sva upozorenja, nemojte da pijete izvorsku vodu sa izvora. Zato što je zagađeno. A u Japanu možete da pijete vodu sa izvora. Nakon sve industrije, nakon sve radijacije, nakon sve, znači, tamo je voda čista, voda nije čista. Sad, kako su ovi došli do toga da im bude voda čista, znači onaj stepen, ono, pošto su ovi razvijeni, su dovoljno iskrivnači u toj razvijenosti, onda su bili brzi u vremenskom smislu, da sada sve te pare koje su napravili mogu da ulože u tih nekih mašina koje će da im obezbede, da opet imaju, ne znam, čistu... Znate, u Japanu je potpuna pomama za sveži, za organski. Zašto je hrana kupila jeftinija, ne toliko posle 5 i 6, ne toliko što je vlada
to nije vlada to naredila, ali jednostavno Japanci neće da jedu nešto što nije sveže. Znači, mali čim ima pare, on će sve te pare da uloži u zdravu ishranu. I to je ono što je ovde put, zdrava ishrana. I vi vidite, svuda samo sveže, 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 sveže. Čim malo ono, svuda tu nema, neće niko da gleda, da jedi se od ime jednog ono koji nema, a njih nema malo. Tako da to je taj paradoks do kojeg se dovelo ovaj moderno društvo, ovaj najbogatiji, ovi, žive najzdraviji. Kako vi ne možete da im verujete ako mi smo napisali čista voda u Japanu i izbora pratno da nije? Ko da im verujete? Možete im jedno stvar napisati? I u našem sreću, toliko... Pitanje je kako možete da verujete u Japanu ako ne piše da je čista voda izvorska i da možete se pije. Može i nije. Vjerujem svom stomaku. Vjerujem svom stomaku. To je stomaku. Znači, nisi imala nikakvi problem. Ne, to može nadam što i nije čista voda. Malo smo odlutali da pustimo Snežanu da nastavi. Sada vas čujemo, malo pre je bio neki problem. Sada vas čujemo. Evo, ja vraću se da posle zvuk, prijavljaju da se, okej. Ono što sam ja primetila, to je da je jako bogat rekama. I to baš često sam o tome razmišljala voziti u tim nekim, znači, kako se to kaže, nije zabitima, nije prava reč, po unutrašnjosti. Japan me tu dosta podsjetio na Srbiju ili Srbija na Japan, što je Japan mnogo veći, naravno, baš od tog bogatstva programa. Zbog te prednosti koje imaju i mislim da to bogatstvo u vodama omogućava Japanu da bude toliko nezavisan kroz vekove. Ok, izolovan jeste fizički, ali znači imate čistu vodu i mislim da su oni jako svesni toga prednosti i da rade na tome da to se čuje. Znate, cijela istorija Japana, ne govorim o ovoj istoriji bitke i borbe i šogunati, ratovi, istorija preživljavanja Japanaca jeste borba. Da se jako neko spravio tlo prilagodi čoveku, a da se opet ne napravi od toga pustinja, da se ne osjeli čovjek toliko nad tom prirodom, jer ako neko dobro može da osjeti kako priroda vraća, to su ljudi koji zavise direktno od nje. Ja to jako dobro znam jer sam napun i ja sam mnogo bolje osjećam to nego pre 5 godina ili 10 kad sam živala u konvencionalnim uslovima. Japanci su stalno, dvajkada morali da se, znači, imaju zemljotres, non stop, ovdje je zemljotres dobro dan, imaju tsunami, imaju tajfune, imaju, znači, ograđeni su sa svih strana vodom, učinjeni su sami na sebi, moraju da stvore iz tog tla, znači imaju tam, imaju stoču, i stalno nešto imaju, stalno se protiv nečega bore, da man saniraju jedno, evo ga drugo. I, znači, to jednostavno pravilo bilo kog naroda mora da napravi ili to što je napravio, nisam bilo da neki narod, osim Rusi, da Rusi sam tu isto videla u Sibiru, da toliko uvažavaju prirodu,
i da su s druge strane toliko zaljubljeni u prirodu, znači da uzimim samo ono, mislim da pokazuju pravo meru kako bi trebalo, mi svi naravno, mlade se tu isključuju, mislim, mlade djecu, materijalnu korist, nego govorimo o nekim običnim ljudima da mislim samo ono što moraju od prirode i da kultivišu samo onoliko koliko je potrebno da prežive i onda se zaustavljaju tu. Nema onoga, sad ćemo mi to da porobimo, sad ćemo mi to da izmenimo. Znači ovde se ne menja, ovde se samo meni mi samo i na pameti kad to gledam da bi mi bilo strahovito o čemu ja to pričam. To je kao ono, znate, svi smo učili istoriji kako oni u nekim tim kulturama šta je zapravo lovac, koja je razlika između onog ubice i lovca. Lovac pio životinju da bi se prehranio. Sve preko toga je spor, zabava, je sila. Ovo da bi se prehranio, to oni duhovi životinja ne mogu da mu zamere. Tako smo bar učili. E tako i odnos koji sam ja videla ovdje u Japanu, kažem i u Sibiru, prema prirodi, kultiviše se znači, ta priroda, odnosno kontroliše se samo do te neke granice da bismo mi bili koliko možemo bezbedni. Eko toga, ne. Na kraju krajeva, ovdje je tako jako kao budizam šintuizam. Šintuizam je jedno, nije pagansko, ali jedno religija jedna koja ima mnogo božanstva, znači ne postoji vrhovno božanstvo i obožava se sve, obožava se svaka trava, obožava se svako drvo. Nije to tek slučajno toliko čvrsto ukorenjeno baš ovo pa. To je, mislim, to je moje viđenje, ne uopšte ne kažem da mora biti jedino tačno i ispravno, ali to je ono kako sam ja doživio u ovom zemlji, bar kad je reč o tom njihovom odnosu prema prirodi. Da li imamo vremena za još pitanja ili ja se nešto ni već prekasno, ja ne znam mi koji je. Malo smo imali problem sa tonom, ajde recite samo nešto da vidimo da li je to sad u redu. Malo nam se prekidate. Sad je to. Znači imamo možda vremena za par kratkih pitanja i onda da završavamo. Možda možda pojasniti Tokio, kada se je tako skup, ako se priča. I eto, ako možda sve smo je vama ideo kada je pričao o Kini, da misli da nisu da bi ste prijeli, pa je malo to da pojasniti. Tokio i Kina je bilo. Eto, njega da pazi, da pazi da nisam. Zašto? Da li su gostoprimljivi u Kini? U Kini su mnogo gostoprimljiviji nego u bilo kom drugom delu Azije. Ne, nisam ja imala problem sa tim u Kini. U Kini je mnogo kompleksna zemlja. Najkraće bilo u Kini ili možete da prihvatite ili ne možete. To je toliko drugačije od svega i ja sam tu doživjela, kad sam ušla, ja sam to nazvao kulturološkim šokom, i to jeste kulturološki šok. I stalno sam pokušavala da prihvatim to. Tolike različitosti. I na kraju nisam uspela, znate. Ja ne mislim da je problem u Kini, problem u meni, jer ne može ceo narod biti u krivu. Ja jednostavno to ne mogu da prihvatim. I to je okej, to je legitimno, to mi je, Kina je ogromna, kompleksna je, različita, ima delo Kine koji su meni fenomenalni, koji Junan ili recimo taj sever, na potezu od Pekinga,
unutrašnja Mongolija, ta provincija, znači granica sa Mongolijom i vama sa Rusijom, gde su i ti severnjaci, zapravo su i zapad, crto zapad Kine, gde su Uiguri, to su oni Kinezi, muslimanski religijski koristi, nekako su i najloša iskustva s Kinezima bila baš sa Han Kinezima, sa onima koji bi trebalo da su pravi autentični Kinezi. E sad, mnogo je tu, za Kinu treba imati mnogo strpljenja, znači uopšte nije lako biti u Kini. U Kini isto postoji taj strah od stranaca, u mnogo izloženi. Dalje, Kina je, osim što je veštački izolovana od ostatka sveta, znači u zidovima, izolovana je bila i, naravno, u tom nekom političkom smislu, vrlo je indoktrinirana zemlja, što ima svoje opravdanje. Danas je ona jako manipulisana zemlja, mnogo, mnogo više. Ja mislim čak na mnogo neki gori način za prihvatanje te zemlje od strane drugih zemalja nego što je to bilo ranije. Što ima svoje opravdanje, jer ne možete vi sa 1.700.000.000 ljudi imati funkcionalnu državu ako ne manipulišete tim ljudima. Mislim, sve to meni jasno, kažem. Nemam ja tu jasnoće u tom smislu, ali jednostavno ne mogu da prihvatim. Ne mogu da prihvatim i njihov način, i njihove manire, i način njihovog razmišljanja je drugačiji. I to je meni predstavljao veliki problem, ja to nikad nisam uspevala da zavladam. Mislim da za Kinu treba biti mnogo opušteniji nego što sam ja u svojoj prirodi, u svojoj suštini, a to je onako gledati malo sa neke veselije, komičnije strane sve to. Jer ako mnogo ozbiljno doživljavam sve to, ja to samo nekim ozbiljno doživljavam, onda nam bude mnogo teško, onda ne može da se ono mi dopade. Ja sam upoznala i dosta naših ljudi, naših zreka, ko se ponavljala, to bi imam jako puno naših ljudi rada, vamo, ovdje i prebe engleski, uglavnom. Vidjela sam ljudi koji se mnogo muče. Ne muče se u smislu života, žele jako dobro, onako za prosto nemaju u Srbiji, nego muče se zbog tih kulturoloških razloga i nikako ne mogu da ih prihvate i nerviraju se svaki dan. Znate, ja sam se nervirala, ja sam kupnik, ja pođem ovdje, mi ne moram tu ljudi. Ali nisu jasni ti ljudi što ti kao, ali vidjela sam ljudi koji tu tako lako nekako prihvate, zbiju šale na račun toga, znate, Kinezi, koji pliju svuda, mislim, obavljaju fiziološke potrebe ulicama, koji istrašljavaju ono treba, ali njihova medicina njih uči da to ne treba zadržavati u sebi. Dok Japanac neće da takne nos u javnost, zato što njihova medicina, odnosno njihov moto njih uči da je to neprestojno par kuće. I sad će ono šprče, tu sve vrena, neće tako ti nos, očekaj da se uradi prema. To su te neke razlike koje ja jednostavno ne mogu, jer je to strano. Kažem, problem samo meni nije problem u celom narodu. Znači, sve ima i znate, ja sam prvo, ja se ljutim, ko me prati na Facebooku, znam, ja se ljutim kad neku komentaru napišem kao, ja ovi su nekulturi, ja ovi su, koji su, zašto su naše parametre kulture, znate, ima jedna priča, evo i za Japan, sad, digresija nije digresija, to sam čuo od mojeg prijatelja koji živi ovdje u Japanu, u Škodinama. Nekada su znate onseni, onseni su oni javni patrovani se bajni zapravo. Oni su sad strogo podeljeni muškarci za žene, znači nema nešto. E sad, nekada, do početka ovog prošlog veka 20. oni su bili mix. I onda kad su Evropljani počeli da dolaze u Japan, bili su zgroženi. Kao, kako se, u onsenima se gore, u onsenima nema koga će postiti. Ima peštirić u štartu da prekriju sramotu, a želi u njima posao i to je to. Znači, potpuno go. I onda su oni bili onako zgroženi od nemoralnosti Japanica, da su svi Japanci zgrozili kako su Evropljani padili. Znači što se Japanci kupaju najmanje dva puta dnevno, to se temeljno ribaju, znači Japanci su izmislili kupila za istočanski svet i im je taj kult čistoće izuzetno važan. I sad, kult u kome sve da sudi?
Evropa sa svojom tradicijom ili Japan sa svojom tradicijom. Jednostavno, to su dva različita kulturološka modela. Ili možete da prihvatite ili ne možete da prihvatite. Znači, nemam mi pravo da sudim, ne mogu ja da sudim Kinezima što rade nešto, jer svojim pravom njihova civilizacija je starija, njihova civilizacija ne treba evropska, ako ćemo, oni su najveća ekonomska sila na svetu, najveći narod na svetu, zašto bi ih trebalo? I zašto bi bilo briko šta je ovako mislimo? Mogu ja još pričati? Da, jel imamo još nekih pitanja? Snježo, sad si u zemlješi mami, koji bicikl voziš? Kako? Koji bicikl vozite sada? Sada? Ne čujemo vas. Prekida se zvuk. I dalje se prekida. Pa dobro, bit će bolje, ako si mi uzavljamo. Evo, evo, sad se čuje super. Evo, koji bicikl vozi? Prvi put imam touring bicikl, pravi touring, suri, američki. Imao sam, kad sam bila ovo na Balkanu, imao sam akciju Indiegogo kampanju da sakupim pare za našem mnogo bitnog financijera, 200-300, odlično ljudi koji su donirali, dolar, dva. I onda sam imao sreće da mi se javio moj prvi jedini za sada sponsor, videvši jednu prilog na televiziji sa mnom. I oni su mi donirali pola novca potrebno za kupovinu, to je džak oprema. Tako da, za... Opet se prekidate. Opet se nam ste prekinuli. Ne čujemo vas i dalje. Mislim da je sad bolje. Evo. Ok, sad se čuje. Opet ne. Opet vas ne čujemo. Prekida se snimak. Ne čuje se i dalje. Pa, onda vezan je zbog. Evo, sad se čuje to već. Evo, sad... Opet ne. Ajde, probajte još samo... Da. Laku noć. Ništa, mi bismo vam poželjali onda laku noć. Da. Samo pre nego što odete, Snježa mi je rekla da je podsjetim za neke poklon knjige, da vam kažem. Ne znam samo... Pa evo, da vidim ko nam je na... Ko nam je najmlađi od publici? Ajde da se šokite se, ko je najmlađi? Evo ova, devojčica. Da, pa moram želiti da dam promesu, jer su da se volime. Jel imate li moju knjigu na ovom? Ne. Opet smo vas izgubili. Opet se ne čujete. Ne čujemo i dalje. Hoćete da probate da mi napišete to u četu? Pa neku na mail. I dalje se ne čujete, dajte da probamo da isključimo kameru i da ide samo zvuk. Hoću... Možda će... Dajte samo da probamo ovako bez...